ovaj što radi krofne, znači poludio, sad nećem da ni jedne krofne. Hajde bježmo, moramo pobjeći. Baci like, subscribe, da te ne uhvate ko mene. A moramo mi sad ovo da pređemo. Ajmo ljudi, možemo mi to. Znači baci like sad da te ne zatvore. I da, ili više ne smiješ gledati YouTube. Tako, bolje ostav like i subscribe na moj kanal. I imate još jedan kanal u opisu. Da zapratite. Tako je. Bog te gledaš šta ga je krofna. Šta ne smije da padnemo u ove, kako se zove, mrvice. Aha, dobro. Znači moram po krofnama da idem. Znači sad bi ja uzeo jedni pojeo odavde koliko su lijepe. Još bi dodao od malo mrvica, ali šta ćeš kad su ovo otrovane sve krofne. Ja, šta je ovo? Šta trebam ovdje? Šta trebam ovdje? Šta trebam u toster da uđem? Šta? Treba da ljudi uđemo u toster. Ok, nema veze. Ućemo u toster da vidimo šta je u tosteru. Ukla je lijepa ovdje. Ušao u toster. Vidimo šta je u tosteru. Jao, šta je ovo? Šta? Aha. Znači moramo ovo gore sad da pređemo, ali rekao je... Šta je rekao još? Aha, dobro. Skonto sam sve. Ajde, pusti me. Idemo u toster. To jest u tosteru sam idemo da pređemo, ali ne znam šta ovo služi. Čekaj, možda trebamo da se branimo. Ko naiđe? Nije. Znam se penjemo. Okej. Ništa. Dobro. Jo, ljudi, šta sam ja uradio? Znači, moramo ponovo da se penjemo uz toster. Uz ove grijača tostera, ili šta je već, gdje se tostaju. Trebam dole, dobro znam. Znam i sad opet po ljebovima. Znači, uzeo bi ja ove sve ljebove da podmažem. Nek si pala, šta ćeš ti ovdje? Ok, ljudi, nastavljamo. Ja ne mogu ništa pričati, hoću sam da bježim. Hoću samo da bježim od ovog konja. Moram na exit da izađem nekako. Ajde, moramo pobjeći. Jo, šta je ovo, solna kiselina? Šta uvija me solnom kiselinom? Joj, uhitnu te, treba da idem. Šta? Oj, nije valjda treba da uđem u onu. Okej. Šta je ovo? Trebam da uđem u ovo. Trebam da uđem u ovo. Ja ne bi volio da trebam. Ljudi, da uđem. Okej, ako treba uđem. Ovo je sve da moram preći. Ja moram ući, o ljudi. Jao. Šta je sad ovo? Šta je ovo? Pšenica? Šta je? Ne znam ljudi, ako vi znate, pišite u komentarima. Dobro, ne mogu više objašnjavati, skonto sam da trebam ići po tome. I šta onda? Da se popnem u tamo? Može. Dobro. Dobro, pa ja znam dobro obje prelaziti. Samo zato što sam ja glup, ali dobro.
Tako. Ajde. Na zadnjem sam pao, jel moguće, ljudi? Jel ja toliki noob moram biti? Sad više neću pasti. Šta sam dobio? Laser gun. Laser gun, kao šta ćemo laser gun? Jel moguće, ljudi? Meni sve baguje. Više neću pasti. Sad ćemo, šta je ovo ovdje? Gdje sam ja kliknuo? U šta sam ja kliknuo? Aha, tu, dobro. Zaboravite na ovo, ljudi. Znači, idemo tu i tu. Eto ga. Znači, penjemo se uz ovo. Sad. I šta sad? Dobro. Treba da pogledam koji je valjak. Mislim da imam jednu taktiku. Ovaj nije. Ova jeste. Ne mogu od krofne da prođem. Nije. A ova jeste. Nije. Jeste. Ja mislim da je u sredini sad. Jeste u sredini je i ja mislim da je ovdje. Jeste. Lupio sam. Jo, šta je ovo sad, bog te majkina. Znači, ne znam ni ja šta je ovo. Šta je ovo? To šta je ovo, solna kiselina? Uj. Šta je ovo, nešto, ne znam ni ja šta je. Što je najjače, ne znam ni ja. Znači, to bi ja trebao znati. Ali ne znam, nema veze. Kako idem sporo ovdje. Na nekim obijima 100% se brže ide kad dođeš. Jel to? Jel to? Nije. Šta je ovo? Ja mislim da ne treba po krofnama da idem, a trebam. A ja slučajno stao u ovu. Zvaćemo ga solna kiselina. Šta je ovdje sad? Joj, ove mrvice neke. Joj se kreste. Čekaj, trebam po mrvicama. Nije trebam po ovom ti idem, šta su ovi ljudi? Da je ovo po sitrenim krofnama. Ne smijem da dotaknem. Jel moguće, ljudi? Trebao sam samo da idem i kad dođem do tamo da pređem. Ok. Znači idemo to da uradim. Tako. Šta sad ovo? Aha, ne smijem da dotaknem. Ok, ljudi. Prašli smo. U šta sad ulazim, bog te. 400 prolaza imam. Čekaj. Jel zato radi onaj trik? Jel radi onaj trik sa strane? Ja mislim da ne radi više. Ja mislim. Ali ćemo ga probati. Čekaj, s koje sad strane? A ne radi. Ne smijem u krofnu da idem. A znao sam da ne smijem da idem u krofnu, a ja opet otišao u krofni. Nema veze. Otićemo mi ovako brzo. I u šta sad? Aha, tu. Moram malo brže da idem, da požurim. Neću da mi ispeče k onim ljudima. Jo, nemoj ništa objašnjavati, znaš. Ovaj tost, šta je ovo, ne znam, ja već. Ali nije ni bitno.
Ni ne zanima me koliko je ovo ružno sve ovdje. Po kamenjima trebam da idem. Ne znam što, ali dobro. Što ovdje ima lava blokova i šta ne trebam na lava blokove? Pa logično. A ovdje ima tih stage-ova koliko sam prešao, tek sad vidio. Znači, sad sam prešao još 4 stage-a. Pređem i uspio. Šta je ovo sad? Šta je ovo? Gdje trebam da idem? Je valjda u vatru. Ako opet idem u ovaj kamin ovdje, ne znam ni ja šta je. Dobro, dok ti objašnjavaš, to će proći 4 godine. Ču šta sad treba da idem? Ček, vidio sam dole nešto. Jeste. Evo ga, 17. stage. Jo, šta je ovo? Brašno, aha. Brašno za krofne. Ok, ljudi. Znači, još 3 stage-a i prešao sam. Ok. Vidimo da je ovo skoro se pa ne razlikuje od ovih pločica dole. Razlikuje se, meni se ne razlikuje. Pa sam jedva prešao. Ok, 18. stage, predposlednji. Sad ćemo na predposlednji stage i na poslednji. Šta ovo ista situacija ko na... Znači, ne smijem da upadnem opet, ko u Sprinklesani. Samo što ne skačem, ne idem. Šta ga je ovo, bog te ovih... Čekaj, ja mogu da skočim. Opa, mogu. Predposlednji stage. Dobro. Gdje trebam? Što me ispržio laser? Au ljudi, ali me ispržio. Znači, skačemo. Tako je, skoči. Šta sad trebam ovdje? Sam prešao? Jesam ljudi, prešao sam to! Evo ga poslednji stage. Evo ga krofna, gdje si krofno, to ljudi, prešao sam. I ljudi. Dobro, neka, dobro. Dobro, ima, dobro. Laki blok za minutu se spomne. Dobro. I ljudi, to je to bilo od ovog videa, se nadam da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!